sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Majka Koste Kecmanovića saslušana je u policijskoj upravi Beograd, a kako piše Telegraf, ona je odgovorila na 10 pitanja. Saslušana je kako bi se utvrdilo da li je bilo zapuštanja ili zlostavljanja dečaka. Ukoliko se to dokaže, ona će biti predata prvom osnovnom javnom tužilaštvu. Ovo je spisak pitanja na koje majka dečaka odgovarala. Koliko često je viđala sina, odnosno kod koga je više boravio, kod nje ili kod oca? Da li je znala da je išao u streljanu? Ako jeste, kakav je stav imala o tome? Da li se ponašao čudno? Da li dečak bio zlostavljan ili zanemarivan? Odnosno, da li mu je nešto uskraćivano? Da li se žalio na nešto? Šta je poslednje što je rekao pre nego što je, kako se sumnja, počinio masakr? Da li je imao neko traumatično iskustvo? Kakav odnos je imao sa njom, ocem, familijom, prijateljima? Koliko je bila upućena u njegova interesovanja i kakva su ona bila? U kakvim odnosima je bila sa ocem? Kako se saznaje, majka je pričala satima. Nikakva dela joj se ne stavljaju na teret. Ona je ispričala sve što je traženo od nje. Odgovorila na sva pitanja. Njoj je cilj, kao i svima, da se ovo razreši, da se vidi u čemu je bio problem i da se dođe do najboljeg rješenja za cijelu ovu situaciju. Što se tiče priče da je dečak dete razvedenih roditelja, to nije istina. Otac i majka žive zajedno sve vreme, nisu odvojeni. I kako je majka rekla, reč je o skladnoj porodici koja se adekvatno brinula o svom detetu. Također navela da ni na koji način niko nije mogao da pretpostavi da će onda počiniti delo za koje se sumnjiči.